Dobrodošli u još jedno izdanje emisije Tragom zanatskog piva. Emisije za sve ljubitelje piva, ali i one koji će to tek postati. Jer pivo ćete zavoleti uz naše priče o našim najboljim zanatskim pivarama. Nalazimo se na Kosmaju, 50-60 km od Beograda. Naziv Kosmaj nastao je od keltske reči kos, što znači šuma, i pred indoevropske reči maj, u značenju planina. Međutim, Rimljani su Kosmaj prilagodili mitologiji, te označava stanište boginje Maje. Ovaj kraj odlikuje bogata istorija, od rimskih vremena preko letnjikovca despota Stefana Lazarevića, Kosmajaca koji su učestvovali u boju na Kosovu 1389. godine. Prema legendi, pod Kosmajem se rodio Ivan Kosančić, poznati srpski junak u boju na Kosovu protiv Turaka. U Drugom svjetskom ratu na području Kosmaja delovao je čuveni kosmajsko-posavski partizanski odred, a palim borcima iz tog odreda je na vrhu planine podignut spomenik. Na planini na vrhu Beli kamen postoji još jedan spomenik, iako mnogo skromnijih dimenzija. To je spomenik Kosturnica podignuta u čast stradalima u Prvom svjetskom ratu, na kome su ispisani stihovi čuvenog srpskog pesnika Đure Jakšića. Kosma je jedna od omiljenih turističkih destinacija. Obiluje bukovom i hrastovom šumom, prelipim i prostranim livadama i proplancima, a u podnožju su zastupljeni voćnjaci i njive. Baš tu, u podnožju Kosmaja, kao vredna putnička destinacija nalazi se pivara Kabinet, stvorena u potrazi za novim i neobičnim ukusima. Pozdrav ljudi i dobrodošli u još jednu epizodu. Evo nas na Kosmaju u pivari Kabinet, izvolite za nam. U samom restoranu razgovaramo sa Kosarom, suvlasnicom pivare. Kosara, klasično pitanje, vjerojatno ste pitali svi 1000 puta, ali eto, reći ćeš nam još jednom. Kako je sve počelo? Dakle, ideja da se bavite pivom, znam da je ovo porodični biznis, pa možda nešto malo više da nam kažeš o samim početcima. Da, počelo je 2011. na 12. U našem takozvanom povratku iz inostranstva, gde smo smatrali da Srbija kao gastronomski poznata zemlja nema dobrih predstavnika u klubu, a pogotovo ne u zanatskom. I moram priznati da smo sa ove tačke gledišta skoro 7 godina kasnije dosta hrabro ušli s velikim entuzijazmom u greenfield izgradnju prve zanatske pivare na Balkanu, tačno čak i u istočnoj Evropi. I generalno, paralelno smo, znači, pošto je projekat dosta onako ambiciozan i širok i velik, odlučili da otvorimo i majstorsko pivo, šop koji je uvozio sve sirovine kojih nije bilo ovde, i opremu za kuće pivare, pošto se zanatsko pivarstvo u stvari krati sa kućnim pivarstvom. Jasno, najuže povezano. Jeste, bukvalno. Tako da, cijela ta strast prema kuvanju je ono što u stvari je pokretač za zanatsko pivo. A reci mi, taj početak sam, kako izgledalo? Ste odmah krenuli odavde? Ili... Ne, dok se pivara gradila, što je dosta brzo završeno, u roku 9 mjeseci, pokojni Đorđe Gec i Studio Food su bili zaduženi za projekat. Mi smo kuvali sa tim malim tim ljudi, bilo nas je 5-6 u Altini, na malom skladištu. Tako da, ideja je bila da uopšte testiramo tržište. Mi smo imali onako veliku ambiciju da krenemo sa što više stilova, a s obzirom da kategorija krafta nije onda postojala, brinuli smo se sa koje bi to tri prva stila bila sa kojim treba krenuti. Pa smo testirali
podelili smo više od 800 paketića po tri različita piva i od poznanika, prijatelja, nepoznatih ljudi koji smo znali da vole pivo. Tako da u tom nekom pripremnom periodu nismo bili ovde, ali smo u februaru 2014. u stvari krenuli sa posmanjem. Od početka je zamisao bila da to nešto izgleda ovako? Jeste. Ili je generički? S tim što je fazno rađeno, znači to je onako bilo vrlo, da kažem, intenzivnih 3-4 godine rasta. Ceo tim se širio, mi smo samo u prvoj godini iskuvali 12 piva, što onako... Nespecifično, da. Da. Bilo nam je stalo da se dokažemo pre svega na internacionalnom nivou, zato što ovde je jedna druga vrsta ideje bila objasniti onima koji su već poznavali kraft. Znači, bili su srećni, bilo je zanimljivo da tako nešto postoje. Onima koji nisu, to je onako jedan dugoročan projekat i put, da je mnogo entuzijazma zahtevao cijelog tima i da moram priznati i stilovi i cena, nažalost, često utiču na to. Tako smo mi te kick-egove koje smo koristili, koji su najskuplji, mnogo su uticali na cenu samog proizvoda, a imali upravo zbog izvoza, jer smo posle 3 meseca već krenuli izvoz u Hrvatsku. I više, na početku nam je, znači u prvih par godina, više od 50% je odlazilo u izvoz. U izvoz, da. Da. Tako da nam je cijela ta želja za impresioniranjem, da kažem onako, štrederski, sa raznim stilovima nagradama, to je upravo bilo radi inostranstva. Da. Znači, planski je bilo da vi izvozite od starta. To je baš specifično, 3 meseca, ovdje ti si rekla. Da, došao je Aksepeljanac iz Hrvatske i zamolio da mu kuvamo za hrvatsko tržište. Ono što je zanimljivo je, znači, da generalno su različiti stilovi bili popularni u stranstvu i ovde. I danas su ovde najpoznatije 4 prva piva koja su izašla, mi smo iskuvali preko 80. I tako da, zanimljiv put svakako i 6,5 godina. Specifično, da, zato smo i ovde. A recimo, pošto izvoz je jedna od vaših, da kažem, lična karta, da kažem, kabineta, šta su bili neki izazovi tada u početku i kako to izgleda sada, ako, mislim, izuzmemo situaciju, da, trenutno, ali... Pa, bilo je vrlo uzbudljivo, jer Srbija nije ipak poznata po pivu, tako da oni su bili intrigirani uopšte opet sa tim istom. Dakle, priča, dakle, ideja, mi smo probali sa nekim domaćim sastojcima poput Melise sa Kosmaja, fasciniralo ih i pakovanje koje je bilo specifično, lokalni umetnici su radili, svako etikete ima svoju priču, drugi dizajn, tako da... Svako tržište je zahtevalo drugačiju strategiju. U saradnji sa stranim pivarima koji su odranije cenjeni poput Mikelera, Cane de Guerra, Zagovora, nam je takođe značila. I tako, De Molen, jedna od najstarijih kraft pivara u Evropi, je takođe trenutno najbolji pivo Srbije, pored Biru, Perfect i Imperfect je urađeno sa njima. Sada i dalje izvozimo na ta neka, da kažem, malo... Jače. Da, tržišta, s obzirom da, s druge strane, da, izvinite, pošto restoran radi pa malo ima. Neka, normalno. Da. Znači, generalno, trenutna situacija je da se svi okrećemo domaćem tržištu, zbog ograničenog putovanja. Što ne mora da bude loše uopšte. Mi smo jako prezadovoljni da ne kosmaju. I fokus se možda malo suzi, yes. Jer teško je, pretpostavljam, vi ste na 5 kontinenta, kako sam ja mogla nađu informaciju, izvozili. Da. Verovatno su to izazove i sad sa svima iskomunicirati. Dosta je naporno, moram priznati, da. I tim koji se bavio izvozom je onako... Bio pod stresom. Vrlo. A reci mi, pivo, na primer, tebi, od vaše piva. Rekla si 80 nešto piva ste skuvali, ali imaš neki favorit? Menja se od godine do godine, od situacije jela. Imamo prelepa piva, recimo, koja su sezonska. Trenutno je na točenju je Disco, koji je fantastično, no, lagno piva. Cassius, koji je baš onako za ovo jeseno, zimske vreme. Slovnik ima toliko, ovaj novi red je atipično, kiselo. Da, jako zanimljivo, puno voćno. Jeste, i bilo je lokalno, domaće, jagode maline. Sa Kosmajem. Da. Sjajno, ja sam probao, pivo je zanimljivo, preporučio bih svima svakako. Da. Mislim, ono što je zanimljivo je za nas kraft, sem recepta, bio i
upravo to, da ga povežemo sa gastronomijom. Znači, ne pivo samo da bi se pilo u velikim količinama ili da ima toliko hmelja da baš šokira taj ekstremni, da kažem, craft beer tip pomedat, nego upravo to, da, znači, da, da, da može da se njega pravi što god poželite. A spomenula si gastronomiju, to je jedno od pitanja. Vi ovdje imate restoran i vidio sam jako zanimljivo, ste povezali hranu sa tipovima piva. Jer to je isto nešto što je dalo neke rezultate i gdje vidiš možda prostora da pivari razmišljaju tako, da se povezuju s restoranima, da ide u tom smeru nekom. Pa nama je to od početka bila želja, jer mi tako doživljamo pivo, ali nije svakako uvek ni moguće to uraditi. Sjećam se kada je Poma još pre 6 godina imala ta tasting menu uparivanja, sem stranaca niko nije teo ni da proba. Sada je malo situacija drugačija, ono što je prelepo je piknik piva, kada je lepo vreme, onda isto imate mogućnost da probate te neke, kažem, laganija piva koje su za dobije vreme sa određenim jelima koje su isto... Kompatibilne. Da. Jasno, da. Uvari generalno su srećni da postoje zanatsko pivo, jer i njima je zanimljivije da mogu da sad sem sa vinom, znači radi isto stvar. I sa pivom. Tako da ima svakako svoju publiku i lepo je da ljudi vide pivo na taj neki malo cenjeniji način, shodno i sastojcima koje mi koristimo, koji su nažalost dosta skupi, često se uvoze, da ne kažem skroz, da se uvoze. Sve, da. To je pravo pivo, nije ono komad. Pa to je ono što ja nadam da će ljudi da kroz emisiju i shvate da nije to skupo iz ne znam kog razloga, nego zato što se stvarno koriste kvalitetni proizvodi. To je to, mislim, treba se uneti, ali to jeste sad trend da ljudi se više zanima kako se dolazi proces do nečega, sastojci, šta je ono što unosi svoje telo, tako da, eto, to su neki lepi trendovi koji idu na ruku u ovoj teškoj godini zanatskog pivarstva. Tako je, da. A recimo, umetnosti je napraviti dobro pivo, da bi nam nešto više reklo umetnosti vaših etiketa, odnosno da, kako to kod vas, pa mislim, u čemu je specifično? Da, taj miks koji smo Ranimir i ja činili u osmišljavanju celog brenda je upravo to da, znači, sem recepta, lepo je da svako pivo ima svoju umetničku priču. Imamo toliko mladih, talentovanih ljudi, nikad nije bio problem da se nađe neko ko može da uradi etiketu. Tako da, to je ono što je, u stvari, ja mislim, i zaintrigiralo, jer nije klasično, obično se ljudi plaše kada izbace neki proizvod, da neće, da ta šarenolikost... Uticati negativno. Da. Da. Tako da, ali, evo... Kod vas je pokazalo da nema prava. Da. Obično traži se neka uniformisanost, a vi ste išli totalno drugim smerom. I lepo je, dali ste prostora tim umetnicima da dođe do izražaja. Prelepa ta saradnja i dobili smo niz nagrada upravo u tom sektoru dizajna, da. Ali pretpostavljam da je izazov smisliti baš ime i da, za svako. To za svako pivo. Za mene i celu firmu uvijek je bilo u stvari zanimljivo. Mi radujemo s podnim nekim entuzijazmom svakom novom receptu. Tako da mi smo srećni samo da ima neko ko će, znači, dovoljno 2000 litara naše konje biti zaintrigiran da proba, a nama nije nikad problem da smislimo ni recept, ni priču, ni tite time. Tako da mi smo uživamo u tome što radimo. Jasno. Košara, reci mi, vi ste jedna od uspešnijih naših pivara i na svetskom tržištu ste, možemo reći, svetska pivara. U kom trenutku evidentno je da se puno uložilo i emotivno i finansijski. U kom trenutku ste znali da je to, odnosno da će ovo ići kako treba da ide i da je uspešno, da je tako se izrazi? Jel postoje takav trenutak? Čini mi se da je proces u pitanju, ali onda na svakom tom koraku dobijete neku potvrdu, bilo od nekog ko je vrlo iskusan u tome, kada Meno iz Demolana dođe i kaže da je ovo jedna od najlepših i najzanimljivijih pivara u kojoj je ikada bio, do toga da, recimo, prodavačica u nekoj lokalnoj delikatesnoj radnji kaže da je oduševljena sa plavom imbrkom.
shvatite da nešto što se ulaže toliko upravo to, energije, truda, vremena i novca, ima nekog smisla, da neko, nekoga dotiče i da neko želi da nastavi to da konzumira, jer ljudi se vraćaju, ljudi ponovo kupuju, to je jedan razlog što smo, dugo smo odlagali ulazak u malu prodaju, smo smatrali da nema kritična masa da razume šta ovaj kupuje, ali onda evo, sad već pre 3-4 godine smo u Mercator Ideja Romi i ostali malo prodaju mancima, jer očigledno postoji vredna publika, tako da, da je upravo taj feedback koji dobijete od ljudi, ono što je bitno. Na kraju krajeva ovo jeste jedan vrlo emotivan, interaktivan proizvod koji komunicira. Tako je, da. A što se tiče samog plasiranja proizvoda u našem, na našem tržištu sad, jel ga imate i u restoranima, i u maloprodaji, gde ljudi mogu sve da, da nađu vaš proizvod? Ima ga i u restoranima, ima ga po craft mestima, craft shopovima, da, da. Shopovima, ima ga čak i duty free, ako ponovno budemo ga putujemo. Da, da. I tako, da ima ga u suštini sada na jako mnogo mesta u odnosu na pre 3-4 godine. Da. Sad ćemo da porazgovaramo sa Đoletom. Đole je head brewer ovdje u pivari, da nam malo više kaže nešto o vašim pivima, o vašim proizvodima. Hvala tebi na razgovoru. Hvala. Hvala što ste nas primili. Nadam se će biti prilike da se, da se vidimo. Hvala. Pozdrav, pa sada. U svetu postoji više stotina vrsta piva. Međutim, većina piva se može svrstati u dve veće kategorije. Ale i lager. Lager piva ili piva donjeg vrenja se dobijaju kada se kvasac fermentiše na nižoj temperaturi, a potom se skladišti na niskoj temperaturi kako bi se proces fermentacije priveo kraju. Kod lagera najviše dolazi do izražaja pun ukus hmelja, a konzumira se ohlađeno na temperaturi od 5 do 14 stepeni. Ima bogatu trajnu penu, punog je ukusa, izraženu gorčinu i aromu zahvaljujući hmelju. Lager piva se razlikuju po tvrdoći korišćenja vode, boje slada za pripremu sladovine, koja utiče na finalnu boju piva u čaši, od svetlo-žute do crveno-smeđe, punoći ukusa i po aromi. Svetli lageri su najprodavaniji u svetu. Lager piva se dele na pilsner, koji je svetle boje, visoko gaziran, standardne količine alkohola. Oktoberfest je teško pivo punog ukusa, tamne boje i veće količine alkohola. Bock, slatko pivo tamne boje sa širokim spektrom ukusa i veće količine alkohola. Dunkel je tamno riđe boje, prefinjenog ukusa, sličnog kafi i veće količine alkohola. Ale ili piva gornjih vrenja se dobijaju kada se kvasac fermentiše na višoj temperaturi, a samim tim ubrzava i sam proces fermentacije piva na svega 7 do 8 dana. Ale ima slađi, puniji i voćkasti ukus, tako da se konzumentima može učiniti da u pivu ima kruške, ananasa, šljive, banane. U pivu se po pravilu ne dodaje voće, već se ove arome oslobađaju fermentacijom kvasca. Ova piva piju se topla pri temperaturi od 20 stepeni. Slabijeg su, odnosno praznijeg ukusa od lagera, ponajviše zbog manje količine upotrebljenog hmelja. Različite vrste ale piva dobijamo različitom koncentracijom, bojom slada, kvalitetom vode, količinom dobijenog alkohola i načinom same pripreme. Ale piva se dele na porter, crno teško pivo, zagorelog ukusa i veće količine alkohola. Stout, zrno je prženo, nije hlijalo, slatko karamelaste arome i veće količine alkohola. Amber pivo je riđe boje, slatko, sa većim udelom slada i veće količine alkohola. Irish ale, jako crvene boje, sladno, slatkasto, sa većom količinom alkohola. Pale ale, svetlo pivo, sladno, gorče, sa voćnim ukusom i veće količine alkohola. Indian Pale Ale pivo je riđe boje, izuzetno gorko i veće količine alkohola.
Đole, čao. Ćao. Odlično. Reci mi šta si nam spremio danas da probamo. Spremio sam tri piva, sva su različitih stilova. Znači, prvo ćemo krenuti od ovog godine, to je dupla IPA ili imperialna IPA, naš Studium Unenbeck. Znači, pivo je jako zahmeljeno, naše najvrče pivo, 70 IBU-a. Ima šest vrstih hmelja u dry hopu, pa je to suvo hmeljenje, koji je karakteristični. I jedna od karakteristika su koristili novozelandske hmeljeve, znači tada kada je pravljeno, to je bilo ovako i prvo pivo sa novozelandskih hmeljeva u svom sastavu. U suštini pivo negde vuče neke blagotropske note sa malo začetnih pozadini da bi dalo neki kik. I završava se onako lepo suvom. To je jedno od naših onako bolje prodavanje piva, iako ima 7,6% alkohola, mislim da je fino izbalansirano da može da se popije malo većim količinama, iako nije baš za svakoga, normalno. Ali ja sam jako ponosan. Odlično, lepo. Meni je za duplu IPA nije agresivno. Iako ima... To je negdje u suštini i nešto što mi u suštini kao pivara ciljamo u nekom balansu piva, znači ono, ništa ne odstupa, ništa ne ide previše daleko, nego da jednostavno piva budu za svakoga, da mogu da se istaknu u svakom smeru, a da svako ko je onaj, da kažem, top head uživa u njegovom hmelju, a s druge strane da imaju tu pitkosti da mogu veću količinu da se napiju što previše. Našli ste balac. Ja. Šta je sljedeće? I drugo pivo je po stilu stout, znači naš Cassius, jedno od starijih piva koje pravimo ponovo. Rado mu se vraćamo negdje sezonsko na pivo, u suštini pravimo ga zimi, to je pred zimu, jesen zimu. Znači da je sveže. Vrlo, vrlo sveže, da. I šta sam htio reći, da pivo ima neki 6,3% alkohola. Ponovo ima 7 vrsti slada, tako da je... Dosta je kompleksno na ukusu, ono mi volimo da kažemo onako macchiato, karamela, čokolada, što ponovo i jeste neka karakteristika crnih piva. I ima malo lepljiviju dakle, notu kod sebe jer je malo korišćeno i karamelnog šećera, tako da je karamele. Jasno. Malo onako punijeg ukusa, zapravo zimsko pivo, malo sporije se pije, čak i na nekim višim temperaturama lepše ga može popiti. I vrlo lepo se uparaju sa nekim dezertima, znači nekim kolačima. Čokoladnim torte, komplementaran ukus ili recimo slabolednom od vanile mogu da prođe čak i nekom kafom sa mlekom može da supari fino, mislim ja sam to radio. Probao sam te, vide? Da, tako da, mislim i to je ono kod krafta u stvari dozvoljava nam dosta da eksperimentišemo i da kažem idemo malo i van nekih granica. Pomeraj. Super, što se tiče trećeg piva, to je u stvari jedno od naših najnovijih piva, u pitanju je kiselo pšenično pivo po stilu Berliner Weiss. Radili smo ga sa marakujom, znači kašom frutom i u suštini vrlo je blago kiselo pivo sa 40% pšeničnog slada koji trebao bi da mu dao onako blagu i on sam po sebi blagu kiselost, ali ima onako kremastiju strukturu da bi moglo da se pije u većim ponovom količinama. 3,9% alkohola ima i kažem to da te marakuja to je nekih da kažem 10%. A na koji način je dodajete? Marakuju dodajemo putem posebno jednog suda, znači u suštini pravi se kao pasta marakuje i onda se imamo jedan odvojeni sud u kojem možemo da dodamo tu marakuju, da pomešamo s pivom, a da potom da pritom pivo ne izložimo pre svega kiseoniku, znači da, jer je on najveći neprijatelj. Da, jasno. Da, faktički sve zaštićeno pod CO2 i jednostavno nema prostora za grešku. Nema prostora za grešku, da, u suštini. Lepo, lagano, baš. Ljudi se boje malo kiselog piva, ali odlično. Pa u suštini to je to, da. Mislim, probao ko sam čuo, radili smo i to sa malinom i ja. Da. Sve to negdje otprilike na istoj recepturi, samo su menjena voća. I poenta tih piva je u suštini da mogu da se popiju ponovo u nekoj većoj količini leti. Do duše mi jesmo sad malo to zimi, pa cijelja mi se jedno... Nije zabavno. Možda i to ono neko da si malo vratio ovo leto koje je prošlo. Pa dobro, to su možda neki ono, ljudi prave stout zimi, sezonski, što ne bi neko možda vode pivo i crno pivo cele godine. Sluto, ja recimo obožavam kisela piva, meni su fascinantna, ja volim da uzovem i restart piva, zato što posle nekih 5-6 jačih piva, kad se popije jedno kiselo, može onako da napravi neki malac. Popije još 5-6 novi. Pa, vidi, ne smijem možda to da pričam, ali... Šalim se. Ništa, Đole, hvala ti puno na pivu i na informacijama. Uvijek, dobar, uvijek sve. Kabinet piva su tu da vas iznenade.
osveže i probude vaša čula i sećanja.